твои черные глаза, когда у табуна тихонько подъезжает, и ничего, колеска застрепи, мое сердечко тихо замирает. Значит, ищи, лишь писанка звучит, моя цыганочка, моя смуглянка, моя рукавочка, любимая моя. Никто не правит колебку, чорбу, котличу, као моя мать. Mora biti da je moja mati ribina sestra. Sipam vode u taj jer nemamo gledalo. Pa ja tebe dugo gledam kako idem. Kako možeš da lažeš da najviše voliš da jedeš na svetu? Ko najviše voliš da jedem ja? Jebri kad jedim, brate, godnji rad su lepiku violine. I vozili u petu putuj. I čašu rubu sastra reč. I kad nema hljeba, ja žvac! Žvac je ništa, brat. Onako za moju dušu. Časta reč. I nema zato da lažem da najviše volim da jedem na svetu, kad najviše volim da jedem ja. A, moj mile, glupovi, zašto tako lažeš? Kaži makar nešto da je istina i dobit ćeš plišani šešir. Puta sam pustim drumovima, sreta sam i srećne cigane. Lutan, gladan, drumovima, ja, ljudi, što sam ja zdravo siroma, a ja, Bože, što sam ja zdravo siroma, nemam ja ni mog sata, da razme da lažem pa da se ubijem. Svi imaju sred glave nešto čime misle. Neko ima zelen mesec, neko ima žuti dukat, neko kolač ili prsten ili zlatnu ninđušu. Svi imaju sred glave neku lepu pamet. Ja u glavi imam jedno prazno ništa. Sve što stavim po čelu, to ništa propadne. To tako mi je prazno dno te moje glave. Ne pitaj me što ne sviram u tu žutu tamburu. Što? Tamburi stanuje mi tata, što me mnogo tuče. Ne pitaj me što ne sviram u tu crnu harmoniku. Što? Iz te crne harmonike virim ja. Očiju mi. Kad god čuješ harmoniku, ima da znaš, brate. To ja iz nje kukam. Očiju. Jesi li čuo da će sutra padati dinar iz neba? Nisam. A jel veruješ da ima zicer to donosi kolaci? Ne veruješ. Jesi li čuo da ima neki da je stalno lit naš svet? Nisam. A jel veruješ da u radiju živu mali ljudi? Ne verujem. Tačno da li ti iz naših su kakav kad ne umeš da stalješ? A ti ne pokrilja na pola, kolebe, cest! Niko nije tako bogat i siroma kao ja, brate moj! Niko nije tako srećan i nesrećan kao ja, brate moj! U jednom selu kojeg nema, u jednoj ulici koja još ne postoji, pred jednom kućom koju još nisam zidali nije, na jednoj klinici koja samo zbog mene čeka da ti izrasti kao drvo, sedim ja kako svake večeri i sviram u tamburu, koju nema. Nekakvoj divnoj deci koji još ni rođena nisu. A vole tebe i mene onako kako mi to hoćemo. Ma niko nije tako srećan i nesrećan kao ja, brate moj. Niko nije tako bogat i siroma kao ja, brate moj. Ako misliš da se šali, ne moj, da mi veriš. Ako misliš da ozbiljno govorim, na selu si, brate. Ljore, mama, neći nama, hop, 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 je pašno prije, paš manje, hop, hop, hop. Na, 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 hop, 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 je pašno prije. Majke mi! Plaća lasta!
plavu kosu. Kako to? Ko je anđeo vraćao? Plava kosa, plave oči. Niko ne zna čija sam. Mesto mog oca i matere češljao me vetar žut od hmelja. Eto zašto imam plavu kosu. Gledala sam u nebo. Gledala sam duže od sve dece. Glava mi se napunila meda, ptica i koljiva. Eto zašto imam plave oči. Ciganin nije ni beo ni crn. Ciganin je svako ko ima dva srca. Jedno da ga ubiješ u srce, drugo da mu ga pojedeš u srce. Nije važno kuda ću, nije važno dokud ću. Došlo mi zidem i ja moram ti. Kao luda, unutra, u meni. Vetar mi je gudalo, ja sam violina. Vetar svira u mene u e-žicu kad plaću, u e-žicu kad pevam, u e-žicu kad sanem. Jer ja i nemam drugu žicu osim e-žicu, unutra, u meni. Za travu se tabanima hvatam, da me vetar nikud ne odu. Ali moram da idem kad mi tako strašno dođe. I ja idem kao luda, unutra, u mene. Kao san gustim drumovima, sretao sam i srećne cigane. Lutao sam pustim drumovima, sretao sam i srećne cigane. Idem sa mamom za ruku na kraj sveta, u čuru. I još dalje od tog kraja sveta, u žabar. Ma idem sa mamom celu noć od drveta do drveta. Znaš pa, mi smo narod što putuje i što spava teško. Nemoj da mi plačeš, mali moj brate, u toj tvojoj koleci. Doneću ti kad se vratim sa kraja sveta hleba i pekmeza. Lutao sam pustim drumovima, sretao sam i srećne cigane. Lutao sam pustim drumovima, sretao sam i srećne cigane. I s piškim suprašim. Napravim od blata jednog lepog cigana. Metam ga na sunce da mu nije zima. Kad poraste da ne bude džubelija. Da bude basista u prvoj bandi. Da me vodi u baču deronju. Da mi kupi džetan od kolača i crven papir da nafarbam usta. Da stavi svoju lepu glavu s moju. Da više nikad na svetu ne budem sama. E da mi je da imam dva lepa crna konja, ko dva moja brata. I da mi je da imam dva lepa bela kera, ko dva moja brata. Pa da se konji zovu Nikolići. Pa da se kerovi zovu Nikolići. Pa da se lepac zove Nikolići. Pa da mi, Nikolići, kažemo milicajci. I ti, gospodine moj, ima da budeš, Nikolići, i liči za nas. Od danas si milicajci i ne radi ti. Ma ostani, ružo, češljete, došto su ti cigani prostio. Neću ga, majko, ne mogu ga, jer je bila slago črnje, jer je gara po garama šetva. Čekaj samo dok je umre, pa me nikad više nećeš naći. Samo će doći jedna luda ptica na moj grob da mi plače. Kuda mi ona, mama, ne ti? Samo će doći jedan blesav vetar i šareno šašavo cveće da mi plače. Kuda su mi oni, mama, ne ti? Čekaj samo dok je umre, pa ćeš mu uvek praviti od blata. Da oživim, a ja ništa nikad više. Sad vidiš da ne mogu da ustanem ni da se očešljem ni da obujem bijele cipele. Sad vidiš da ne mogu da se udam od 11 godina. Zaklinjem se da te volim samo tebe, Džane. Ej, umeš da se penješ po drveću. Lulu pušiš ko džamba, konja jašeš bez sebe. Ma ti jedini nosiš naočari od sve romske dece. Sigurno ćeš biti kad porasteš doktor ili klavirista. Ej, kunem ti se u srce, kunem ti se u jezik i u groblje, ma samo tebe volim i niko biš. A kad jedno od nas dvoje umre, od muke će otići da živim u deseto selo. Ma zaklinjem se da te volim samo tebe, Žane! Na vaš jove, sino
Da ja imam nešto živo unutra.
nego možeš da ga čuješ kako kuca pod košuljom. Ako misliš da je srce, varaš se, srce mi u petam od kad sam se rodila. Vidiš da ti stoji zla sreća u dlanu. Gadno ti se piše, kosa ti prljava, zubi su ti žuti. Operi pa ruke, brate, kupavi, pa da vidimo neku bolju sudu. Hoćemo li šeba da vašaš? Hoćemo! Nikad! Nisam ja za šak. Prdnem ti ja na neko konja, vidio sam se osvestio, stignem čak. Tu je, brate, sudbina, je baš u šabu. Šab. Jedna konjski vašar. Jeste konjski vašar. Jer konj sam tebe doveo. Doja. Konj sigurno htjela da ga prodaš, ali ne zna to da ti opjetaš. Tako sam i ja pomislio. Pogledam u konjove oči, pitam, ovaj, a on čuči. Znači ne može. Kad vidim ga lepo na prodaju, tu se stvore neka milica. Oni traže konjski pas. Otkud meni konjski pas? Milicija meni nogu ne ide. Ime! Malo, malo pa me nešto ispituje. Ime! A jedan mi zavrnuo levo uvo što sam ja njega ujeo za ruku. Trebalo se! Morao sam tako da ga ujedem kad on kaže da ja kradem konja. I sreća mi na sred bjela glaša. E, da braću ja sad to konja. Ne znaš ga! Ne znam, kad osam pao na to konja. Pao si! Pao sam, zar to nije bilo noć? Bilo je! Pa tako i mi ja kažem. Kako onda da znam ko je taj kako? Evo neki, oni kažu kad su tako pali. E, pisao me socijalo da me vode na mora. Da ja vidim, jel to more duboko kao bunar? Ili prozračno kao prozor? Ili kao sijalice, ili kao da se nešto probuši? I da vidim kako more nema kraja. Pa kako to da izvede da se ne probuši? More, to je jedna čista letnja stvar. Septembru mora više nema. I zašto kad krećemo iznad isto dela? Zbog reklamu! Zašto kad kukar ne izmjerao izlogu isu gumu? Zbog reklamu! Pa zašto onda da pred školu ne visu učitelji? Kad je braća reklama, treba da je reklama. Ako me još jednom budeš pravio, molim, udesi da ne budem ni milicajac, ni car, ni cigan. Već me pretvori u jedno veliko drvo, 100 godina da raste, a onda da me posebi. Naći od mene da napravi, 100 godina u meni testo da nese, od lebanci savje se rastavljaju. Kiša da pada, mi pevamo kao luk, jer čovjek posle
nikada nije bilo bolje i za najbolje. Posle lošeg mora doći dobro, jer nikad nam ništa nije bilo gore i za najgore. Sve se ovo događa kada je prošla ponoć. Neke zvezdište žmirkaju kao deca, dižu se na pustići da sve to vidi. Vraćali smo za sve cigane, videli smo kroz zid, kroz vreme i kroz našu sudbinu. Ej, bili smo na onoj strani ogledala. Sad smo opet ovde. I bili smo na onoj strani glasa. Sad smo opet ovde. Ponovo je juče, juče i sutra. Pokrijte se preko glave da vam pamet ne prosepe. I sanjajte samo ptice, laku noć. Da, jako je neprijatno osjetiti ga pod jezikom.
Trebalo bi da preslišamo bedra. I kuvarice. Odakle samo nabavljaju ovakve namirnice? Da, ovo je stvarno grozno. Ozbiljno ću ih preslišati. A bojim se da nećeš, Filipe Darvi. Upravo sam rekao da hoću. A ja da nećeš. Rekao hoću. Rekao nećeš. E baš hoću. E baš nećeš. E hoću, hoću i tačka. Nećeš. Ma hoću. Nećeš. Hoću. Nećeš. Hoću. Nećeš! I dosta si. Elizabeta, najdraža. Od koga imaš moj autoritet? Ja, ona mi pošto ljubav. Zaista to radiš, sreća da deca nisu na doručku. Da si ovo rekla pred njima. Šta sam rekla, Filipe? Prebio bih te do krvi. Zaboga. Možda bih te čak i šutirao. Zaista nemaš mere. Izgazio bih te unakazila. Možeš li mi konačno reći zašto? Bude mi užegao, lepo sam to primetio. Da, zaista je užegao. I Petra treba preslišati, nastavi. To sam u stvari ja rekla. Ne, naprotiv, ja sam to kazao. Ne, Filipe, ja sam rekla da Petra treba preslišati i to ne samo zbog užetnog buta. Zaista je izvesno da sam ja to kazao i to vrlo autoritativnim glasom. Petra treba preslišati, kazao. Možda čak i koji ton duplje, muklije. Petra treba preslišati. Ali me sad interesuje, koji su to razlozi da Petra treba preslišati, ne računajući to da je Buter istinski užekao? Ti znači ne znaš. Ne, upravo te pitam. Prvo, Buter je stvarno užegao i teško ga je mazati. Iako je neprijatno osjetiti ga pod jezikom, sva je sreća da ga nismo stavljali u kolač. A drugo, vidiš, Petro je trenutno u vezi sa našim baštovanom. Vezi, kakvoj vezi? Pa muškoj, kakvoj inače. Muško, muškoj. Sa onim zgodnim baštovanom, kako mu je ime? Antonio! Da, Antonio! Zar to nije zgodno? Pa da, krajnje uzbudljivo. Blago dekadentno. Umetnički avangardno. Artificijelno.